Na član 57. amandman sa ispravkom podnela je narodni poslanik Vjerica Radeta. Izvolite, gospođo Radeta. Član 57. odnosi se na kaznene odredbe za privredne prestupe i opet smo mi ovde podneli jedan principijelan amandman i izražavamo stav Srpske radikalne stranke i o zaprećenim novčanim kaznama za privredne prestupe i za prekršaje i ovo radimo uvek kada imate ove velike raspone. A vi kažete da niste prihvatili amandman zato što je predlog zakona usklađen sa propisima kojima se uređuju privredni prestupi. Možda to i jeste tako, a i ako jeste, ti propisi nisu sveto pismo. Mi upravo hoćemo da vam skrenemo pažnju da je jedan od vidova korupcije najzastupljeniji, da kažem, najviše lica obuhvata upravo ta korupcija kod izricanja kazni. I vi kada imate raspon kazne, kao što ste ovde predvideli u ovom članu 57, da neko može biti kažnjen novčanom kaznom u rasponu od 100.000 do 3 miliona dinara za određene privredne prestupe. I sad vi vidite onaj ko određuje, ko izriče kaznu, koliko bi mogao biti čvrst, ko granit, da mu ne padne na pamet da ovo zloupotrebi ova odredba ne bude predmet korupcije. Mi znamo iz prakse, zna cela Srbija, da je korupcija u Srbiji zastupljena na svakom koraku, na svakom mestu. I vi sad ostavljate mogućnost nekom inspektoru, nekoj vrsti kontrole, kakve god, da može da za isti privredni prestup da izrekne novčanu kaznu u rasponu od 100.000 do 3 miliona dinara. Ko je taj ko će realno oceniti da nekome odredi kaznu od 100.000, a drugom od 3 miliona dinara? To s jedne strane. S druge strane, kako je moguće isti ili sličan privredni prestup u kazni vrednovati u tom rasponu? Dakle, neko će napraviti privredni prestup za 100.000 dinara, pa mu se to baš isplati, ko zna šta dobija ako napravi taj privredni prestup. A drugoga ćete kazniti kaznom od 3 miliona dinara. To je jednostavno, to je daleko od zdrave logike, od zdravog razuma. I opet ponavljam, mi srpski radikali uvek intervenišemo i na ovaj način želimo da smanjimo nivo korupcije u Srbiji. Što manji raspon i kazni, manja je korupcija u tim najširim delovima gde svaki činovnik, svaki inspektor, svaki kontrolor ovoga ili onoga izriče prema ovim propisima Evropske unije koje vi ovde donosite, izriče nekakve mere, izriče kazne i kaže, aha, ti ćeš da platiš 3 miliona, ovaj kaže, čekaj, nemoj, ajde smanji mi na 500.000, može, daj meni 500, tebi 500, svima dobro, a uklopio se onu kaznu koja počinje od 100.000 dinara. Dakle, ovo je apsolutno neprihvatljivo. Hvala, gospođo Radeta.